Miljana Kulić završila u suzama nakon što je u realitiju Zadruga odgovarala na pitanje o bivšim momcima Lazaru Čoliću, Zoli i Danilu Višiću. Kako se osjećaš zbog toga što ti Daniel zloupotrebio, glasilo je pitanje. Ja sam totalno emotivno skrhkana, zbog svega sam takva, emocije su mi skroz. Ja idem sutra kod psihijatri, kada me bude posavetovala, nadam se da će da se oporavim. Ne znam kako se osjećam, samo je trebalo da budem svesna gde sam ušla. Trebalo je da pročitam odmah neke stvari, a ne da tražim utehu u drugima i da peti dan doživim ono što sam doživela. Nakon toga tražila sam opravdanje za njega, mislila sam nije takav. Danas je izabrao Anu za 8. mart. Ne verujem u ljubav više, osjećam se kao G. Poigrao se, a on se meni svideo, pričao jedno za stolom. Ja se tamo obradovala da neko normalno se pojavio, a kad Ivana otišla rekao je da je Ivanu prebolao sa mnom i da mu se nikada nisam ni dopadala.